Dobro jutro, poštovani gledalci, još jednom od mene, vama koji ste se možda sad priključili. Nama je ovdje u studiju prelepo i zaista vlada jedna pozitivna energija, a naročito od kada je ušla ona. Ja nisam imala prilike da vidim mlađu, talentovaniju, uspešniju pevačicu, možda kažemo i umetnicu od naše današnje gošće, sa njom u pratnji i njen otac Maša i Nemanja Milojević. Milovanović. Milovanović. Kako da namerno to radiš, majke? Nije namerno. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. Kako ste? Super. Super. Ti si rekao da ti nije bio problem da ustaneš, rano ustaješ. Tako je, tako i ja i ona smo rano ranioci, tako da nema problema za nas da ustaje. Inače, to mora kažemo, Maša, kad je gostala kod nas, to je bilo, možemo, kada se sjećaš kada je to bilo, mi ćemo u prošloj sezoni nešto sredina ili pri kraj, tako je bilo, najavljivali ste festivale, pevala si sa svojom drugaricom iz škole muzičke, ali tako, ona je svirala klavir, a tata je bio iza kamere, inače, mora da kažemo isto za Nemanju, da je on se bavi spojenim sportom koji je, to kažemo, možda nije toliko popularan kod nas, ali da kažemo da je jedan od ekstremnijih i da kažemo sportova koji ne može ni svako da se bavi tim automobilizam, da to možeš malo nešto kažeš prvo ti o tome, čime se tačno baviš i kasnije ćemo to pogledati. Tako je, odlično si rekao, kod nas taj sport jeste popularan, ali ajde da kažemo više smo dati fudbalu, košarci i tako dalje. Međutim, to je jedan od najpopularnijih sportova u inostranstvu. Tako je i ja sam to od malena zavoleo, pošto je otac bio vrhunski automobilista u staroj Jugoslaviji kada je bila, da kažemo, jedna od većih zemalja. I eto, nasledio sam njegov gen i krenuo sam tim putem. I eto sad, da ne bude da sam baš ono da se ja sad nešto hvalim, ali zadnjih 5 godina iza sebe sam stvarno ostavio velike rezultate. Postao sam za redom šampion Srbije, triput šampion centralnoevropske zone, što je, onda kažemo, evropsko takmičenje. Nakon toga, eto, teo sam da promenim nešto, jer sam triput za redom bio šampion centralne Evrope. Promenio sam i postao sam prvi put šampion Hrvatske, jedan Srbin koji se takmiči u hrvatskom prvenstvu. Ove godine mi je izmaklo prvo mesto i, da kažemo, izgubio sam titulu u TCC seriji, vicešampion sam TCC-a. Ali eto, moja ekipa i ja se vredno spremamo za sljedeću godinu i očekujemo da se vratimo. Evo, mi vidimo ovdje u plazmi, vidimo i slike, vidimo kako su staze baš onako izgledaju. Jeste, ozbiljne staze. Koji su to automobili, to isto? Pa evo ovako, prvo da kažem, to su staze sve po Evropi, vozi se gdje se vozi Formula 1 i sve trke svjetske serije. Vozio sam Hungaroring, Red Bull Ring, Grobnik, Slovakija ring, znači Brno, Češka, stajao sam na postelju, bukvalno gdje su stajala sva svjetska imena kao što su motoristi Valentino Rossi, Mark Marquez i tako dalje, onda Formula 1, Hamilton i cela ekipa, tako je, tako da mislim da su to jedne prave trkačke staze i volim što vozim tamo. Automobili, u mojoj klasi se voze automobili 2.0 turbo motori. To su, znači, 380 konja, jedni ozbiljni trkački agregati i jedni ozbiljni trkački automobili. I da kažemo da su to ozbiljni brzi automobili koji barabar su sa Porsche-ima i tako dalje. I svi smo u toj nekoj klasi do 2.0 turbo i eto, ja sam već tu 3-4 godine, sad nastavljam dalje pa ću vidjeti. Imam neki plan da idemo na još nešto brže, ali polako. Ali polako, eto, vidjeli smo to kako ovo izgleda ozbiljno. Koji je tvoj omiljeni automobil? Da. Pa ako gledamo da je ovako u touring automobilima, stvarno sam zadovoljan, ajde da kažemo, ja najviše volim Seat Leon Cupru. S njom sam imao najlepše rezultate, ali sad vozim Hyundai. I mogu da kažem da je to jedan stvarno ozbiljan trkački automobil. I stvarno drugačiji je u odnosu na Cupru. Ovo je jedan agresivan auto, a Cupra je onako dosta mirnija. Ali ako gledamo ko je moj omiljeni u ovim touring automobilima, to je onda zasigurno Seat, jer sam s njim pravio
vrhunski rezultat. A ovako, za privatnu vožnju? Tako je. A za privatno, za vožnju, pa... dosta volim, da kažemo, terence, džipove. Mada, ako gledam ovako, ja sam ljubimac Audija. Ipak je to jedan od ovako... Da, ozbiljnih automobila. E, voliš, Mašo, da se voziš sa tatom? Volim se da se tatom. Jel onako vozi dobro? Vozi dobro. Najbolje. Ne vozi, da. Znaš, ono kad znaš da je na trkama je nešto drugo, ali... Tako je, tako je. Ovako normalno. Ja se nekad utripujem da sam u trkama. Ne, Bora je odlično rekao, ja sam stvarno na ulici ovaj jedan korektan vozač. Gledam da sve ide po propisima. Pa dobro, dok nije kiša, dobro je. Ali kad je kiša, već je problem. Eto, kažeš, to je ljubav prema automobilima, nasledio si od svog oca, a Maša je to krenula, kažemo, drugim jednim smerom da se bavi muzikom. To, Maša, možda nam ti kažeš, eto, i prošli put si nam pričala o svojoj karijeri, kako je, odakle takva ljubav i taj talenat si prepoznala prema muzici, a ne prema automobilima. Meni su u stvari skrenuli pažnju u školi da imam talenat i onda sam se ja počela baviti zato što sam videla da imam sluha. I evo sad se bavim pevanjem i idem u školu da učim da pevam. Ideš u školu pevanja? U privatnu školu? Da. Pa eto, možda nam kažeš, dosta si išla na festivale gde si se takmičila, eto, da nam kažeš poslednje neke gde si u kojima si zemljama nastupala i kakvi su bili to tvoji uspesi? Prvo sam bila u Prilepu, gde sam osvojila Grand Prix najbolje od svih, to je prestižna nagrada. Ja sam bila jako srećna i bilo mi je jako lepo, a dobila sam poziv i za Mađarsku. Tu sam osvojila prvo mesto i to takmičenje je bilo jedno od lepših. I prije nekoliko dana sam se vratila iz Dubaja i osvojila Grand Prix. Svaka ti čast. Kako je bilo u Dubaju? Sjajno je bilo, baš mi se svidio Dubaju. E, se plašila aviona? Kako si letao? Letala sam 4-5 sati. 6 sati smo išli. I nisi se plašila? A recimo, kad si došla tamo, kakve su bile reakcije? Bilo je malo vruće nego što je bilo kod nas, pa kad sam se vratila kod nas je bilo mnogo hladno i onda nisam navikla na klimu. Pa tamo je mnogo lepo. Mnogo je lep grad i okolina i meni se mnogo svidjela. Kad kažemo takmičenje, eto, Grand Prix, i otac isto takmičuje, eto, Nevanja, isto slično Grand Prix, imamo isto trke. Jeste slično zvanje, tako je ovaj, samo što, eto, kod njih je, da kažemo, u pevanju, ti si i u muzici, znaš, ovaj Grand Prix je stvarno prestižna nagrada i Maša je dete koje stvarno ostvaruje dobre rezultate. Imala je stvarno težak, da kažemo, period gde je imala tri vezana festivala i taj u Prilepu je jedan od lepših, to je Zvezdički, jedan od možda najpoznatijih festivala. Posle toga imala i, zaboravila da kaže, imala je i Mađarsku u Budimpešti, ali onda imala i ovde kod nas jedan mnogo lep festival Školjkice, gde je Maša inače počela prošle godine svoju takmičarsku karijeru i to su sve festivali koji spadaju pod svetsku organizaciju. I do koliko godina je to takmičenje? Pa, zavisi koji je festival, ali moja grupa je od 11 do 13. Tako, 11 do 13. I gde si imala, imaš tremu kad izađeš da se takmičeš? Ne. Jel imaš pred što izađeš na biru? Ne. Vidiš kako je to povezano, vi ste takmičarskog duha i ona. Da li je ona to nasledila od vas i kako vi nju pripremate da ona bude pobednik? Jer svaki put osvoji prvo mesto. Pa ja mislim da ima stvarno to gena, ona je spremna za takmičenje, ona voli i ona mene... Verovali, ne, prvo što me pita kad dođemo, ona mene pita, tata, li ima publike? Ja kažem, ima. E, sad mogu da pevam. Ona stvarno dete koje voli scenu i stvarno kad izađe gleda da se prepusti, da uživa tih 3, 4, 5 minuta koliko je na sceni i jednostavno uživa u pevanju. Ja gledam da je uvek pred svako takmičenje pripremim da se opusti, mada stvarno s njom nema problema, vidite, ona je i sad opuštena, ne može da priča šta god. Mnogo je lepa, mnogo je slatka, stvarno svaka vam čast i kulturna i vaspitana. Šta ti kažu u školi kad ideš na takmičenje, ili imaš podršku? Imam podršku, naravno i kad idem na emisije, drugari me gledaju u školi i stvarno su ponosni
što učim da pevam i što ovako se zabavljam lepo. Možda ih pozdraviš sad sve slobodno? Pozdravljam moje drugari sve škole. Kako ti se zove škola? Kreativno pero. Tako. A tamo ćemo sad sa tobom da pogledamo tvoju pesmu pa ćemo da prokomentarišemo ovdje. Jedva čekam da vidimo. Koliko me ovo vratilo u neke školske dane, prava onako školska pesma. Kakve su reakcije bile kad si izbacila ovu pesmu i spot? Pa nadam se da su se svima svidjela, a i to je istina. Moje drugari je stalno slušaju u školi i vole da je pevaju. Ima dosta pregleda. Koliko? 200.000. 200.000, svaka ti čast. Ja bih voljela da te čujem malo uživo kako ti pevaš. Šta si nam pripremila za ujutru? Danas ću da otpevam Hurt. Seems like it was yesterday when I saw your face. You told me how proud you were, but I walked away. If only I know what I know today. Ooh, ooh. I will hold you in my arms. I will take the pain away. Thank you for all you've done. Forgive all your
to hear your voice again. Sometimes I wanna call you, but I know you won't be there. Oh, I'm sorry for blaming you for everything I just couldn't do. And I've had myself back. Marta kaže, Stoje Dodevski, bravo Mašo, odlična si. Kaže, pozdrav za mladu gošću, volim sigurno upornu decu i onda je uspeh tu. Eto, kad kažemo koliko si ti uporna i koliko eto ti vežbaš dnevno, eto možda kažeš našim daljim gledalcima. Vežbam svake nedelje po 3-4 puta i bitno mi je da se raspevam i da vežbam tu pesmu koja je sledeća. Koja je sledeća? I kako birate pesme za... Eto, za festivale, kad prijavljujete... Tata mi bira pesmu. Ti ono, od prilike... Pa, ja gledam... Znaš šta je leži ili... Da, pa ja imam nekog sluha za muziku, nisam bio u tome nikada, međutim, znam šta je leži i gledam stvarno da ona u toj pesmi koju peva pokaže pravi potencijal glasa. Jer, eto, ja stvarno gledam da njoj bude to neka teška pesma, jer ona stvarno ima dete sluha i kad idemo na takmičenje, svi kažu pa kao što to ta teška pesma, kažem pa zato što to mora da otpeva. Tako da ja sam neki taj zaduženi za odabir pesama. Za odabir pesama, uglavnom eto su to strane pesme, ima neki domaći pesama. Ima i domaćih pesama i stranih, peva sve živo. Sad u Budimpešti je baš pevala ovo, a druga pesma je bila Nek uni me majko, dok recimo sad u Dubaju je pevala Never Enough musical i opet je bilo kako treba, tako da... Znači... Što ti kažeš da otpevaj tati za dušu? Je li ima neka pesma koju ti tražiš? Ne znam, ali on mora da otpeva sa mnom. Pa ne, evo Hurt, recimo, ja jako volim i kad je slušam, stvarno uživam u tome. Što ti ne pevaš? A ne, ja sam vozač, nisam pevač. Ali recimo ima, može da otpeva Delić njene pesme koja je stvarno jako lepa. Ja sam isto bio kad su je spremali, to je pesma o moru malom i s njom je uzela recimo Grand Prix u Prilepu u Makedoniji. Možda otpevaš deo toga da čuva. Može, eto, možda čujem to, pa ćemo onda pustimo jedan tvoj snimak. To je retko ko može vidi u automobilu, kako se vozi, iz automobila snimak, pa ćemo da vidimo to preko Vibera. Ako je školjka, dečija mašta, ako je biser, želja je san, dečija pesma o moru malom, mora se čuti iz dana u dan. Ako je školjka, dečija duša, a biser traži nadu spas. Dečija priča o moru malom, ne sme biti tužena ni čas, tužena ni čas. Bravo. Ko je pisao ovaj tekst? Baš je lepo. Ovu pesmu je, to je bilo ovako, Daniel Alibabić, Nemanja Mihajlović, i tekst je pisala Danijela, sad ne znam prezime. Nije bitno, ali njih troje su napravili i stvarno je prelepa pesma. Jeste, stvarno. Da, i vidimo da je isto zahtevna, nije laka isto za pevanje. Jeste, da. To se odmah, to čuje, Mašo, tebi svaka čast, šta da ti kažemo, mi ti želimo svu sreću u daljim takmičenjima i nadamo se da ćeš sve to... Ili si imala možda plan, da li si to pričala sa svojim roditeljima, da se prijaviš možda za neko takmičenje kao što su Pinkove zvezdice, ili tako? Pa ne znam sad. A to je plan sledeće, možda sledeću sezonu nismo mogli sve da uklopimo sa školom, jer Maša je na prvom mestu škola i gledamo da je što manje da izvlačim iz škole, školi kreativno perno, stvarno hvala, jer dosta je izostanaka ima, ali eto, možda sledeću sezonu Pinkovih zvezdica pa se prijavi, pa ide da se takmiči tamo. Uopšte nije nemoguće. Uopšte nije nemoguće, da. Sad nam je bitno, bitno nam je, izvini što sad, evo da ovo kažem, bitno mi je da najavim da 9. januara Maša ide u Skoplje, gde će ispred WAF asocijacije primiti najbitniju nagradu WAF Awards.
Ujedno će biti tu i takmičenje za mlade talente. Ovom prilikom pozivam svu decu koje imaju sluha i roditelji da ih podrže, da ih dovedu, da se prijave, da se takmiče, recimo na ovoj festivalu u Skoplju. Pa možda i oni danas sutra budu kao Maša i osvoje neku tako prestižnu nagradu. Da, s obzirom znamo da je u Makedoniji jaka konkurencija što se pevanja tiče. Tako je, oni su stvarno... Oni su stvarno serijski talenti, tako da siguran sam da će Maša tamo biti ponosna i tisto kao roditelj koji će ići da primite tu nagradu. A mi možemo da pogledamo režije, evo ja sam pripremio na Viberu, ako se slažu, da vidimo kako to izgleda vožnja iz automobila, ali iznutra. Može, ajde. Evo. Ne znam sad da se... Ovaj snimak je, znači, ovo je sada, da kažemo, nikad niko nije gledao. Mi inače u ovim automobilima ne pokazujemo snimke, jer to ti je kao sad ti u formuli, svi krijemo nešto, ne znam od koga, ali da kažemo, ovo je ekskluzivno, jedan brz krug sa grobnika, staza u Rijeci, iz mog automobila. Znači, ti u automobilu imaš samo svoje sedište, ti nemaš drugo sedište. Nema, ja sam ovde jedini akter i vezan sam za ovaj auto, znači, tako da ne postoji drugi. Ovo je, kod mene je, da kažemo, kružna trka i tu samo sedim ja. Jedini kontakt koji imam je sa boksom preko radio veze. Ako mi zatreba neka informacija koju ne uspijem da kažemo, vidim u toku vožnje, recimo koliko krugova do kraja minuta ili nešto slično. Jel imaš ovde to sat, koliko ideš na sat i... Imam, eto ga tu, baš ispred mene, slabo se vidi. Ovo s desne strane? Tako, ovo što kao trepće, to je sat. Ova velika poluga je ručna kočnica, inače šaltanje menjača, šaltanje brzine na volanu. Na volanu, a ovo je ručna kočnica? Tako, ova velika poluga je ručna kočnica, tako da... Ovo je jedan stvarno ozbiljan trkački automobil i vidite koliko je to u stvari i brzo. Da vidimo, koliko ovde na sat otprilike ide? Pa, recimo, dolazim na jedan pravac, bilo koje od ovih, dolazim oko 240 na sat. 240? Tako je, 240. Negde dolazimo više u zavisnosti od staze, ali ova staza je to. Nemoguće je da se više postigne, to je kada je idealan izlazak iz kabine. Koliko je to, na primer, potrebno ulaganja u ovoj sport i doći do tog stadijuma da dođeš u takmičarski, da kažemo, takmičarski taj pogon i da uložiš, na primer, eto, mladi kad počinju, znamo da je to skup sport, pa eto, kažeš, otprilike, kako da se motivišu i kako da počne da se bave? Pa jeste, ovo je jedan od najskupijih sportova i, da kažemo, vrlo je bitan tim. Ja sam zahvalan celom timu 365 koji je uvek uz mene, jer normalno da bi ja pobedio mora sve da bude, to je tehnički sport, mora automobil, mora budžet i tako dalje. Ali da kažemo, eto, apel na sve mlade, opet kao i u pevanju, da ih roditelji podrže, da idu da krenu od kartinga, jer vrlo je bitno da ako danas, sutra ne takmiče se, dobra je škola za ono što je Milica malo pre rekla, za saobraćaj i mislim da deca mogu samo da imaju plus od toga, da shvate šta je brzina, da ne ludujemo po ulicama i da budu bolji za volan. Automobile, kažemo, sam kupuješ, mislim, tvoj automobil kao ti tima, ili to si dobijete tamo, kako to? Ja imam, da kažemo, jedan mali beogradski tim koji stoji, koji je uz mene. To je nas 4 ili 5, da kažemo, ljudi. Svako ima zaduženje svoje i moji su automobili. Normalno uz pomoć sponzora, jer je ovo stvarno jedan skup sport. Ali ja nisam, da kažemo, vozač neke fabričke ekipe, nego sam napravio svoju ekipu iz Beograda. Imam čoveka koji popravlja delove kada se nešto pokvari. Imam čoveka koji vozi kombi i prikolicu. Ja sam tu da vozim, imam dva mehaničara. Znači, bukvalno jedna mala, skromna ekipa koja ipak pravi zavidne rezultate. Koliko košta u proseku jedan ovakav trkački? Pa jedan ovakav trkački automobil nov košta oko 120-130.000 eura. E sad, to je skroman tim, da, ali moj automobil, ja sam kupio polovan i on je koštao 75.000 eura, opet, da kažemo, dosta.
S tim da ono što je najbitnije, možda je najlakše kupiti automobil. Ima ulaganje. Tako, onda idemo dalje. Moj auto je sad bukvalno rasturen u šraf. Ceo se reparira, kupio sam novi motor, nove delove, znači nove amortizere, kvačilo. Sve bukvalno repariram da bi mogao da nastavim sledeću sezonu kako treba. Iz razloga što sam ove godine imao dva tehnička kvara i izgubio sam šampionsku titulu. I koliko se dugo, koliko krugova se vozi? Ovako, ovde gde sad ja vozim, da kažemo, preko, to je sreću u inostranstvu, vozi se na minutažu. Vozi se 25 minuta plus jedan krug. Dok, recimo, ajde da kažemo, za to vreme mi prođemo jedno 13-14 krugova. Dok se, recimo, kod nas u Srbiji i okolini vozi na krugove. Ja dosta volim trku kod nas ovde u Beogradu na Ušću. Tu se vozi 25 krugova i ove godine sam bio gost, pošto 4 godine nisam nastupao kod nas. Ove godine sam bio iznenađenje, vozio sam ispred Ahila i Racinga jedan ozbiljan trkački automobil od mog prijatelja. U pitanju je Peugeot 206, pozdravljam i ocu koji mi je ustupio, bio sinovo sedište da ja vozim. Na Ušću, gde sam vozio 25 krugova, bio sam najbrži, tako da... Na koliko krugova se to menja, menjaju gume? Ne, ovde nema menjaju guma. Nema menjaju. Da, zato što je ovo sprint trka, ali imamo trke Endurance, i to si dobro pitao. Tu voze dva ili tri vozača, trka traje 3 sata, i na svaki sat vremena je menjaju guma, dolivanje goriva i promjena vozača. I promjena vozača. Svaka čast. Ja sam jednom vozila taj karting, mislila sam sam prva, u stvari sam bila poslednja. Ja videla svi iza mene, u stvari ja sam kasnila tipa jedan krug. Pa do. Nije lako. Ja ne bih smjela ovako baš brzo da se vozim. Reci mi, da li imaš tremu pred trku, onaj adrenalin? Kad ti je najveći adrenalin? Pa dobro, ajde da kažemo da sam ja neka stara garda. Sada dolaze ti neki mladi momci, ali nisam još uvek na zalasku karijere. Planiram i dalje se bavim tim jer imam vrhunske rezultate, da kažemo da sam u nekoj punoj formi. Ali trema kod mene više realno ni ne postoji. Ja isto, eto, koji Maša, iskreno najviše volim kada je dosta publike, kada je dosta takmičara i svaki put pre trku jedva čekam da sednem u taj automobil, da krenem, da kažemo da, eto, ako to možemo da nazovemo tremu, to nestrpljenje je tih minut dva pred sam početak. Da se zaneseš nekad i ono odvozaš još ne znam koliko krugova. Pa ne, mora da se prate sve sudije pored staze i ja vozim, znači, bukvalno dok ne vidim kariranu zastavu. Kada vidim kariranu zastavu, onda je bukvalno ono trenutak da jedva čekam da izađem, jer tad shvatiš koliko je u automobilu toplo. Dva puta sam padao u nesvest jer je to dolazi do dehidriranja organizma. Tako da, jedan ozbiljan i jako naporan fizički sport. Jel postoji starosna dob za takmičenje? Pa, kad idu u penziju? Realno, nije to u fudbalu da kažemo da je to neki 30 i nešto godina, nego ovde je malo ta linija pomerena. Ja mislim da svaki automobilista može da da svoj maksimum do, recimo, 50. godine, tad mislim da počinju da popuštaju refleksi i svašta nešto, ali kada gledam moju karijeru ranije i sad, dok decu nisam dobio, bio sam sigurno malo luđi, sad sam malo pametniji, tako da menja se to kod nas, automobilista. Da, evo kažu, pozdrav Mico za vašu mladu gošću Mašu, lepo peva, ima dobar glas, pijem kafu sa vama i pozdrav i za tatu, sve pohvale za njih oboje. I kaže Duka, iza svakog deteta koje veruje u sebe stoji roditelj koji je verovao prvi. Tako je, hvala puno gledocima. I to je ono što oni isto pričaju, što i ja. Mislim da svako dete da bi uspelo, kao i ja, iza mene je stajao moj otac, moja majka, tako i za nje. Mislim da apel na sve roditelje da podržimo svoju decu u bilo čemu. Svako dete sigurno ima za nešto dara. Samo treba prepoznati i da se to podrži. I podržati dete. Hvala vam mnogo što ste bili naši gosti. Mašo, preslatka si. Želim ti mnogo uspeha. Hvala.
da nastaviš tim tempom. Vama takođe u tim... Hvala puno. Ako bude bila neka trka u Beogradu, zovite nas. Mene to baš zanima da vas vidim. Može. Kako vozite, da to snimimo. I ti takođe, ako budeš negde pevala, slobodno nam se javite da mi dođemo to da zabeležimo. Hvala vam što ste bili naši gosti, što ste nam tako dali motivacije tog takmičarskog duha koji nam svima fali. Vama hvala puno što ste nas pozvali, što ste odvojili vreme za, eto, kažemo, nju kao mladu i onda uz nju ime. Tako je, eto, mislim da je to Milica Tisa. Da, mi nastavljamo sa našim aktivnostima, idemo na drugi pregled noći i onda ćemo doći.